школе Йован Ристич у Борча. Третий смо разряд. Участвовали смо на такмичению «Учионица из снова» и освоили смо поед за нашу учионицу. Договорили смо се с учителицом да закупимо пластичне плаше и кесе, да направимо чудовище. Назвали смо га Прљапко. То смо направили да би показали людима да не требају да загађају природу. Mi se ovde lepo igramo. Ponekad se takmičimo, ponekad ne. Lepo se dogovaramo čega ćemo da se igramo. Ja najviše volim da se igram društvene igre. Naprimer, ne ljuti se čoveče, memorijske igre i tako dalje.